Novi Sad je od danas do 14. oktobra centar modne umetnosti, okupljujući na jednom mestu ljubitelje mode iz celog sveta. Ovogodišnji Srbija Fashion Week donosi posebnu dimenziju, predstavljajući saradnju sa Paris Fashion Weekom. A kakva je atmosfera uoči otvaranja, reći će nam naša koleginica Marina Buljovčić. Marina, dobroveče. Da li je sve spremno i šta očekuje publiku večeras? Dobroveče na tebi, dobroveče svim gledalcima Radio Televizije Vojvodine. Mi se nalazimo ispred Francuskog instituta gde možemo da kažemo da počinje zapravo nova era kada je srpska moda u pitanju. Srbija Fashion Week odavno je pozicioniran na mapi modnih dešavanja kao jedan od najvećih događaja u regionu. A šta je ono što možemo da očekujemo od ove godine i zašto se oni od večeras upisuju u istoriju kada je moda u pitanju? Najbolje će nam reći predsednica Srpske nedelje mode, Svetlana Horvat. Dobroveče, Svetlana. Šta je ono što očekuje sve naše sugrađane, ali i svetsku modu? Pa evo, večeras smo se okupili ispred Francuskog instituta. Poznato je već našim sugrađanima da je Srbija Fashion Week naslonjena na Francusku od početka, od osnivanja i da je sam menadžment Srbija Fashion Weeka, evo, dugih 12 godina, sačinjen od pola-pola francuskih eksperata i srpskih. A ovo je neka kruna saradnja. Ulazimo u institucionalnu saradnju sada, podigli smo sve na viši nivo. Dakle, uključuje se Francuski institut sa nekoliko lepih projekata koje počnemo sledeće godine. A ovo najavljuje upravo to. I večera ćemo videti pobednike konkursa na Parijskoj akademiji koji su pre tri dana proglašeni, evo ih danas u Novom Sadu. Pet dana narednih će zapravo Novi Sad biti centar mode. Da li novosađani, to je naši sugrađani, mogu večeras slobodno da se prošetaju ovde do Francuskog instituta i pogledaju reviju večeras? Naravno, evo, pozivamo ih da dođu jer će zaista imati šta da vide. Da vidimo šta je to talenta što pruža Francuska u ovoj godini. Jako rado ćemo dočekati sve naše novosađane večeras ovde, otvoreno je za sve. Da, čeka nas 5 dana mode, puno kreatora, dolaze nam pobednici Afričkog kontinenta, razdragani, veseli, sa puno boja. Zatvaramo kreatorom visoke mode u Vladi Vojvodine 14. Konferencija i seminari u Privrednoj komori Srbije u Beogradu. I to je ono što ćemo sve, naravno, i mi pratiti. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme govorili za Ratlenicu. Eto toliko. Čuli ste, dakle, u 19 časova zakazano je svečano otvaranje Srpske nedelje mode, tako da prošetajte do Francuskog instituta ovde u Novom Sadu i vidite kakvi su modni trendovi za sledeću godinu. Ena? Hvala ti, Marina. Evo, ako mogu da te zamolim iz studija da pošalješ Svetlani i celom timu pozdrave i da im poželiš da sve prođe u najboljem mogućem redu večeras. Hvala mnogo.